sestro, izvoli. Kada pogledate ove naslovne strane, moramo da krenemo od Rusije i ovoga što se desilo. Neko će reći, hajde da krenemo 25 godina od početka NATO bombardovanja, ali to je tema o kojoj, čini mi se, je jako bolno pričati, pogotovo danas iz ovog ugla. Slažem se sa vama. A zašto? Zato što će neko reći, čak i oni koji su, kad se to sve dešavalo i kad je NATO krenuo, mimo svih procedura na Srbiju, oni koji su to razumeli i rekli, pa dobro, obara se zločinački režim Slobodana Miloševića, kad njega ne bude bilo, nama će biti dobro, bit ćemo u Evropskoj uniji. Dakle, i oni su danas razočarani. Da ne pričamo onima koji tako nešto nisu mislili. Kako vi gledate na tih 25 godina kasnije? Gde smo mi od tog brutalnog upozorenja koje je nama dao NATO pre 25 godina? Gledam, nevjerovatno vreme brzo prolazi i to je jedna stvar. Prosto ne mogu da verujem da je prošlo 25 godina. To je upečatljiv događaj, taj početak bombardovanja ostao kod mene, tako da da je nevjerovatno da je to prošlo tako brzo, 25 godina. Ali s druge strane, kako da vam kažem, čini mi se, ajde sad da ostavimo ovu međunarodnu komponentu u smislu da je to urađeno mimo međunarodnog legaliteta, mimo Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti i tako dalje. Ostaje mi globalni utisak poraza Srbije i taj poraz Srbije je na kraju i dan danas prisutan. A možete da ga objasnite? Pa naravno da mogu da ga objasnim. Mislim, kako da vam kažem, mislim da se Srbija nije dobro pozicionirala tih 90-ih godina, da je napravila niz grešaka, da je to na kraju dovelo do, mislim, nije kriva Srbija za NATO bombardovanje, kriv je NATO, ali hoću da vam kažem da se mi nismo u tim međunarodnim okolnostima, nismo ih dobro razumeli, nismo se dobro postavili. I baš sam zato počela od toga, jer pretpostavljam da tako razmišljate. Nismo se dobro postavili. I nismo. I evo, neka se ne složi niko sa nama. Nismo. Ali smo očekivali da kad krenemo bolje da se pozicioniramo, odnosno da razumemo i da želimo da idemo na taj zapad, da će taj zapad sve to razumeti i pomoći nam da se izvučemo iz te prošlosti koja je bila i da nastavimo u neku bolju budućnost. A mi 25 godina kasnije, da vam kažem, daleko smo mi od situacije u kojoj smo bili. Ne, daleko smo i neke stvari su razrešene. Mi smo se vratili u te međunarodne odnose, u međunarodne organizacije, bili smo istirani iz svega. Na neki način stvari su se donekle normalizovale, ali taj geostrateški i nacionalni poraz koji smo mi doživjeli je ostao. I dan danas je na stolu. Mi smo doživjeli poraz u smislu da smo morali da napustimo Kosovo, da ostavimo Kosovo, mislili smo da ostavljamo pod protektorat Ujedinjenih nacija, u stvari protektorat NATO-a. To je rezultat i ono je postalo nezavisno, Crna Gora se odcepila. Znači, govorim vam, to je jedan, kako vam kažem, nacionalni poraz Srbije koji danas ima, danas se isto osjeća i mi sad se vrtimo oko te iste priče od pre 25 godina, šta je bilo, kako je bilo, ko je tu u pravu, ko nije u pravu, ali generalno izgubili smo toliku infrastrukturu, 2500 ljudi, otišlo Kosovo, borimo se da ne priznamo nezavisnost, ali to je, nemamo kontrolu nad njim, otišla Crna Gora, to je za nas veliki udarac, jer kad pogledate neko ko ne izlazi na more, država koja ne izlazi na more ima sigurno oko 20-25% manji bruto društveni proizvod nego da ima izlazak na more. Znači, i prenapravljena podela u srpskom narodu, malte ne, Crna Gora dovedena do ivice građanskog rata u prethodnom periodu. Prema tome, hoću da vam kažem da je sve to jedan negativan splet okolnosti i ne volim da se sećam uopšte te godišnjice. Kako vi? Malo drugačije, naravno. Pretpostavljam da jeste, da, ali što, drugačije u kom smislu? Pa prvo, to pitanje koje je staro pitanje, sad zbilja nema jednog i tačnog odgovora, je da li smo, ukoliko smo se meri mi
loše pozicionirali, u kolikoj meri je nama bilo prosto namenjeno. Mislite, tokom 90-ih? Da. Ovo, često se kaže, sa puno dobrih razloga, eto, prespavali smo pad Berlinskog zida, nismo shvatili šta to zapravo znači, kakve probleme ne donosi, to je, nema sumnje da, kažem, postoji puno dobrih argumenta na toj strani. Međutim, upravo to samo proglašenje nezavisnosti Kosova 2008. godine nam pokazuje da sve vreme ovo nije demokratsko pitanje, pa da smo mi ranije uveli višestranačje, da smo se ranije okrenuli zapadu, drugačije bismo prošli. Evo, 5. oktobar je upravo tome služio, tako, okrenuli smo se zapadu, radili smo sve što treba, vratili smo se u organizacije međunarodne iz kojih smo isterani, pa se ipak desilo ovo. Pa zato sam i postavila dogodilo, tu tezu, zato što i oni evrofanatici su razočarani. Ali onda kad se vratimo, dodatno još pitanje u stanju u kome se nalazi Evropska unija, da li postoje evropske integracije ili dezintegracije, pošto je poslednja činjenica u tom pogledu je izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Ajde sad to na stranu, nego da se vratimo na objašnjenje pravo. Dobili smo dva objašnjenja iz srca zveri, da tako kažem. Jedno je pružio Henry Kissinger, drugo Strop Talbot, koji je bio zamenik Madeleine Albright u vreme, dakle, američke državne sekretarke u vreme NATO agresije na našu zemlju. Dakle, Kissinger je rekao da sporazum iz Rambujeja, da je predstavljao zamku, izgovor za početak bombardovanja, dokument kakav nijedna suverena zemlja ne bi mogla da prihvati. A Strop Talbot je rekao u pregovoru za knjigu svog saradnika, John Norrisa, nisu važni detalji, rekao je, bombardovana je Srbija ne zbog patnji kosovskih Albanaca, nego zato što je odbijala da sprovede zahtevane političke i ekonomske reforme. I tu je suština zapravo objašnjenja ovoga što nam se desilo. Kažem, proglašenje. I to je još jedan nijanse gde nisam sklon da se u potpunosti složi. Možda je moja priroda, malo sam ipak optimista više pa malo drugačije posmatra. Dakle, ne mislim da smo totalni poraz doživjeli. Veliki poraz je odlazak Crne Gore. To je ono što nam je zaista toliko zakomplikovalo geostrateški položaj i ekonomski uz to da je to strašno. Govorimo o podelama u narodu. Dakle, tu se potpuno slažem. Pa ili porazi samo proglašenje nezavisnosti Kosova? Pa nije potpuno. Zašto su oni morali da pribegnu tome? Tu se vidi taj tračak i ono gde još možemo nešto da uradimo. Dakle, ako se vratimo na 2006. i 2007. godinu i pregovore koji su vođeni pod Ahtisarijem, posle nam je Wikileaks pokazao da je sve vreme su oni išli kao ovom i da je to bilo samo fingiranje, još jedna obmana od strane Zapada. Ali smo mi to odbili. Mi smo uspeli to da odbijemo, tako je, i zato su oni morali da pribegnu ovome što je nešto, ali baš i nije nešto. A to je to proglašenje nezavisnosti koje ostaje od Kosova neka državolika tvorevina, krnje državnosti, prosto ne mogu da budu članica Ujedinjenih nacija, upravo zato što se mi nismo s time složili, pa zatim to ne može prođe kroz Savet bezbednosti, gde imamo svoje saveznice koje to ne dopuštuju. Dobro, ali polako, evo, hoćete da poentirate? Samo da završim. Ajde, da, izvinite. Na terenu, nažalost, na Kosovu i Metohiji, da, naša situacija je sve teže i teža. I postoji sad čitav niz razloga koliko tu je i popustljivost Beograda, ali neko je očigledno i Kurtiju dao znak da prosto pritisne i da nastavi. Tako da nismo mi tu, daleko toga smo jedni stvar. Dakle, na terenu jeste zaista loši, nemamo i sve manje kontrole imamo, ali u ovom, da kažemo, međunarodno-pravnom pogledu tu daleko toga da je izgubljeno. I sam proces povlačenja priznanja je pokazatelj jedan da se u tom pogledu stvari menjaju. Prosto nisu izgubljene skroz. Ali kada predsjednik kaže da Priština je primljena kao pridruženi član parlamentarne skupštine NATO-a, šta to znači? Evo, rekao je pre neki dan ambasador Amerike u Prištini, Jeff Hovenier. On je rekao, njima je cilj da Priština, odnosno takozvano Kosovo, postane punopravna članica NATO-a. Dakle, to je potpuno jasno šta oni hoće. Da, ali šta ovo konkretno znači? Ovo je samo korak ka tome. Gest jedan koji je jako ružan gest u odnosu na nas, mislim, na godišnicu početka njihove agresije na nas i se ovako nešto dešava. Mislim, tu je potpuno jasno. Još jedna stvar koju moramo da imamo u vidu, koliko god da mi treba da težimo normalnim odnosima i sa Zapadom i sa Istokom, da sa svima sarađujemo u skladu sa svojim interesima, mi ne smemo da izgubimo iz vida da krajem njihove agresije na našu zemlju nisu prestale njihove agresivne namere u odnosu na nas. Samo su se promenile metode kojima se služe da bi ostvarili svoje ciljeve. Jedan od tih ciljeva jeste takozvano Kosovo kao zaista suverena nezavisna država, gde je
gde su problemi koje nastaju u tom pogledu, pa pored osloge to što pet članica Evropske unije, da od toga, jel tako, ako beže četiri su i članice NATO, ne priznaju samoproglašenu nezavisnost Kosova. Otuda je njima još jedan od dodatnih razloga da vrše pritisak na Srbiju, da se s ovim saglasi, kako bi mogli i u tom formalnom pogledu da zaokruže. Mislim, njihov je cilj potpuno jasan, to je John McCain je rekao, pokojni senator, predsjednički kandidat, jedan od onih najvećih jastrebova antisrpskih, tako i antiruskih kasnije, ali mislim još od početka 90-ih, on, Biden, dakle to je ta ekipa koji iz Demokratske partije, iz Republikanske partije u odnosu prema nama se nisu razlikovali. On je rekao u jednom momentu, kaže, Srbija je ključ Balkana i Srbija je ta koju treba slomiti, odnosno staviti potpuno pod kontrolu. Samo treba da gledamo šta oni govore, pa će nam biti jasno koje su im namere. Imamo generala Kertisa Skaparotija, to često spominjam jer je jako važno da nam otvori oči, prosto shvatimo s čim smo suočeni. General Kertisa Skaparotija je u momentu kada je svedočio pred odborom za spoljne poslove Američkog senata, bio je komandant američkih snaga u Evropi. I on je na direktno pitanje, postoji to, možda se vidi video na YouTube-u i dalje, na direktno pitanje rekao da je čitav srpski narod na Balkanu problem. I to je prosto polazna tačka. Da li smo u okviru toga mi mogli bolje da se pozicioniramo ili ne, pa da ne budemo taj problem, to je veliko pitanje. Kao što vi izvlačite te izjave koje jesu jezive, to uopšte nije sporno, možemo da izvlačimo izjave gde da kažu da smo prijatelji. Pa jeste, gde kažu da smo braća, da smo... Evo vidimo kako braća jedni drugima šta rade. Pa dobro, apsolutno, ali... Ako su bombe sa siromašenim uranijumom lekovite, onda jesmo braća. Ne, apsolutno nisu, da. Ali hoću da vam kažem, dakle, pričam, u prethodnih 25 godina smo mogli da čujemo mnogo izjava koje su apsolutno prijateljski nastrojene prema nama. I neko će reći, pa da, i ta ekonomska... ulaganja su znak da oni nas vide kao neke od strateškog partnera na Balkanu. Ekonomska ulaganja, mi smo bitni, ono, kad bi mogli da ne postojimo, to bi bilo najbolje, ali pošto moramo postojimo, onda mora neki način da se nađe da se... Svarno to tako mislite. Iz njihovog ugla, pa apsolutno, pa mislim, vidite, ako imaju, ne znam, od, ako gledamo samo Balkan ili bivšu Jugoslaviju i čitav ovaj prostor, svi su radili sve što se traži od njih u svakom trenutku, samo mi to ne radimo. Naravno, smo problem. Mislim, tu dobro, problem jesmo, ali baš da ne postojimo, to mi je nešto mnogo... Dobro, malo karikiram, ali ne previše. Pa, mislim, konačno rešenje srpskog pitanja, pa evo, ko je šta rekao kad je 250.000 Srba proterano iz Republike Srpske krajine? Pa, Amerikanci su pomogli u tome. Pa, 200.000 Srba sa Kosova i Metohije pod njihovom zaštitom kad je bilo, pa opet niko reč nije rekao o tome. Evo, James Rubin nedavno bio u Prištini, kaže kako divan grad na demokratskom Kosovu, 40.000 Srba proterano od Anti. Pa evo, to je njihovo viđenje. Mislim, da li je to lepo, da li smo mi srećni zbog toga, nismo, ali mislim, to je činjenica sa kojom se treba prosto suočiti i odnosno na to postupati. Što se tiče ekonomskih ulaganja, pa to nisu dobrotvorne organizacije koje ovde daju nama pare da bi mi želi bolje, nego ulaganja su da bi oni ostvarili profit i zaradili. Mislim, prosto jednostavno, ne treba to mistifikovati sad. Da li mi možemo, a opet i to je deo tih, kao što spomenuh, zahtevanih političkih i ekonomskih promjena ovde. Organizacija, Američka organizacija istraživačkih novinara, Međunarodni konzorcijum istraživačkih novinara je izračunao da samo na osnovu zakona o privatizaciji koji su doneti posle 5. oktobra iz Srbije izvučeno 50 milijardi dolara. Da li je to tačno, na zakonit način, da li je to tačno cifre ili nije, ne znam, nisam računao, ali kažem, ovo je takođe jedan podatak iz zapadnih izvora koji nam pokazuje gde smo otprilike. Da se vratimo na... Opširan. Pa dobro, zato što kada se priča o tome, dakle, pridruženi član parlamentarne skupštine NATO, dakle, hoću da se vratim na to simbolično na jučerašnji dan i neko će reći, pa za šta nas sada taj zapad kažnjava? Ne kažnjava nas, nego sprovodi Ohridski sporazum koji predviđa praktično da se Kosovo vrati, da se Kosovo ubaci u međunarodne organizacije. Sledeći na redu je Savet Evrope, oni polako uvode Kosovo u međunarodne organizacije. Ali Zajednica srpskih opština je prva na listi, jel? Zajednica srpskih opština je prva na listi već 13 godina. Pa ne, ali kad smo kod Ohridskog sporazuma, što je lakše Kosovo... Nije prva na listi, ona je jedan deo tog sporazuma, ali u suštini, kako da vam kažem, sledeći je Savet Evrope, znači oni će pokušati da afirmišu tu kosovsku nezavisnost koju su oni proglasili. Zato vam kažem da je ono bio poraz, jer u kom smo mi sada situaciji? Situaciji smo da igramo utakmicu sa
Albancima sudije su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija koji su pristrasni. I oni stalno, i nijedan gol, i nijedan koš koji mi postignemo ne važi, ali važi ovi koji oni nameste njima. Znači, hoću da vam kažem, i uvek je sudija na njihovoj strani. I to je taj rezultat tog poraza i to je sadašnja situacija. Znači, oni idu u da ih ubace u što više međunarodnih organizacija, pokušavaju, non-stop se prijavljuju, negde ne mogu da prođu, negde će proći, najverovatnije. I šta ćemo mi kada ih, mislim, kada ih, ako ih prime u Savet Evrope? Mi idemo iz Saveta Evrope. Ne znam, čuo sam da neke teorije da ćemo mi da izađemo iz Saveta Evrope, ali iskreno ja mislim da, ja ne verujem u to i mislim da bi to bile bi ozbiljne posledice u smislu da bi mogli da zaustavimo tu, taj odnos sa Evropskom unijom. Ali bismo mogli proces, suštinski prekidamo evropski put, jel? Tako je. Ja čemu služi da Savet Evrope? Pa to je neko predvorje koje služi da predvori za ulazak u Evropsku uniju, u smislu služi vam da vam pokaže da vi kao država ispunjavate, imate pravni sistem, znači pravnu državu, da imate demokratiju i poštujete ljudska prava. To je jedan od osnovnih uslova za članstvo inače i u Evropskoj uniji. Ali kao to je neki prvi korak. Vi znate da su nas primili koliko je sve geopolitika u trenutku kada smo imali vanredno stanje u zemlji posle ubistva Zorana Đinđića. Znači, tad smo primljeni. I tako da baš na moj rođendan, to se sećam. I ovaj, kako da vam kažem, to je nešto što je jasno da je sve manje više geopolitika i da je situacija danas takva kakva jeste. A ono što mi verovatno čekamo, pokušamo da ne damo tapiju, držimo tapiju na Kosovu i Metohiju, kao ne priznajemo, to je i dalje naša imovina, i čekamo da se međunarodne okolnosti promene. I to je otprilike to. Je to pametno i mudro? Znači, evo recimo, ajde malo da budem provokativan prema Nikoli. Ajde. Nama su Rusi obećavali sve i svašta. Ništa od toga nisu ispunili. Na šta mislite? Kad kažete sve i svašta, ajde dajte nešto. Recimo, evo, ja sam imao informaciju u razgovorima Milošević-Gorbačov je, zamislite sad, ja sam odmah rekao mom ocu pokojnom, kažem mu, to mu je rekao Gorbačov, ne može ni Sovjetski savez da sačuva, kamoli neće dozvoliti raspad Jugoslavije. Pa pazite, Rusi, koje to bruka? Oni nisu S-300 isporučili Saveznoj Republici Jugoslavije. A pogledajte kolike milijarde ulaže NATO danas u odbranu Ukrajine. I mi govorimo o nečemu i kao možemo da se pouzdamo u tog saveznika. S-300 je jedan običan sistem za odbranu vazdušnog prostora ove zemlje. Hoćete u stvari da uporedimo saveznike? Pa hoću da uporedim, sve su to priče. Znači, morate da počnete od realne politike. Ne možete vi da za svoje želje i svoje maštanja, kao što je nekad bilo, pretvarate u realnost. Nego morate da pođete od realnosti. Ko stvarno šta može da uredi? Znači, to je jako bitno. U svakoj analizi, ko šta stvarno može da uredi? Ali se kaže isto da ta Rusija tada i Rusija danas nije... To uvek pričaju. Nije ista Rusija. To uvek pričaju. Jel ćete vi to reći? Ne, ali evo, od 1941. godine to pričaju. Od napada na Sovjetskog saveza, odnosno nemačke, nacističke, nisu mogli tada, pa nisu mogli... A kako NATO može? Sve. Pa, razumete, mislim, hoću da vam kažem da je to jedna priča... Ne ulazim sad, neka Rusi rade, to je njihova politika, neka rade šta oni hoće, nek se menjaju od danas do sutra, nego, kažem, ajde da pogledamo malo, kako da vam kažem, realnosti u oči i da vidimo, da vodimo jednu realnu politiku u odnosu na to šta je stvarno u Evropi, a ne šta su naše želje ili ruske priče. Da. Hajde, jel imate potrebu da kažete nešto? Ajmo kako da nema. Ajde. Pa prvo, zaista Rusija sada ne može da se poredi sa onim Sovjetskim savezom u raspadanju, te utoliko, da, to šta je Gorbačov uradio ili obećavao, a šta je mogo da isporuči, a još manje Jeljcin posle njega. Odnosno šta nije uradio? Pa tako je, da, na to mislim. Dakle, to je jedan rukavac priče, ali ovo danas prosto ne... Da li su obećavali, pa ispunili su u više navrata. Dakle, upravo spomenu Hahtisarijev plan u nekom momentu, pa nije prošao u Savetu bezbednosti, nije ni došao do Saveta bezbednosti, upravo zato što je Rusija rekla da će uložiti veto. Rusija uložila veto na onu britansku podvalu u Savetu bezbednosti kada su hteli da nas proglase 2015. godine vešali za genocidni narod. Sećamo se one ruke podignute
to njetko je nas spasilo od tog belega koji je bio. Radio Slobodna Evropa, američki radio, je istraživao ovaj talas otpriznavanja lažne nezavisnosti Kosova. Došli su do zaključka da su Rusi i Kinezi svuda, u svakoj od zemalja koje su povukle svoje priznanje, da je tome prethodio ruski ili rusko-kineski prodor. Dakle, ne možemo tako da kažemo paušalno, a pogotovo ne da ostanemo zarobljeni u nekom periodu kraja 80. ili 90. godina, kada je Rusija zaista bila na kolenima nesposobna da pomogne i sebi, a kamoli drugom. Mislim, 98. je Rusija bankrotirala, upravo zahvaljujući tim šok terapijama MMF-a koji su služile samo da se opljačka to što više može. Naravno da ni politički, ni vojno, ni na koji način tada ona nije bila u stanju. Dobro, a danas? Evo danas. Evo šta bi danas bilo, recimo? Evo stvarno, ajde da uzmem... Ne bi bilo ništa. Pa ne možemo da... Ne, ali baš me interesuje ovo poređenje. Dakle, pogledajte šta NATO radi za Ukrajinu. Kada bi se nama desio problem, šta bi Rusija uradila za nas? Šta možemo da očekujemo od Rusije? Ne možemo na takav način uopšte da postavljamo stvari. Pa prosto zato što svet nije isti, niti je bilo koja situacija preslikana, pa da sad, mislim, prvo... Pa dobro, ne, evo, nije preslikana, ali imamo naše saveznike, je li tako? Šta je dobro NATO donelo? Šta je sve ovo dobro donelo Ukrajini? Ništa, mislim, ni na koji način. Prosto je ovo nešto što je katastrofa za taj narod i za tu državu i ono što će od nje da ostane. Tome je služilo onih 5 milijardi dolara koje je Viktorija Nulan, što se hvalila da su uložili u rasplansavanje suštinski te rusofobije u društvu da bi se Ukrajina pretvorila u udarnu pesnicu NATO. Ali neko će vam reći šta je uradio. Uradili su to da nisu zemlja koja je poražena. Dakle, kada bi Ukrajina bila poražena... Ja ne znam koja je definicija onda poraza ako ovo nije... Mislim, pritom, ajde pričamo... Pa i dalje imaju suverenitet na delu teritorije koji ne bi imali. Kako to? Pa da su poraženi, sigurna sam da ne bi imali... Čekajte, kao prvo, ovo nije gotovo, nije stavljena tačka, nije ni zarez ovdje stavljena, ovo je neki proces koji traje, ali mislim da je jasno u kom smeru ide, prosto tu nema više ozbiljnog čoveka koji govori da je... Pa ide ka totalnom slomu, pa mislim, odakle je uopšte ideja da može nešto drugo da se dogodi sada kada... I pokazalo se da sve to što je Zapad pokušao da uradi, ne u korist Ukrajine, nego protiv Rusije, koristeći Ukrajinu, vojno, ekonomski, diplomatski, ništa od toga nije uspelo. Vojno, vidimo šta se dešava, bila je ta kontraofanziva ukrajinska za koju je najprecizniju definiciju dao Petar Pavel, predsjednik Češke, NATO general, inače rekao je, pre nego što je to počelo, kaže, Ukrajinci imaju jednu jedinu priliku, ove, ta nisu uspjeli, vidimo sada Rusija napreduje na svim linijama fronta, to je Jens Stoltenberg, generalni sekretar NATO, je rekao, nema potrebe, sad idemo u detalje, nema ni vremena. Ekonomski, Financial Times je sad skoro objavio podatke MMF-a, ruska ekonomija napreduje po stopi koja je veća od bilo koje od članica G7. U okviru toga je Nemačka najgora, uzgred budi rečeno, i veliko pitanje šta tu sledi sve, pogotovo Nemačka kao motor i ekonomski pre svega Evropske unije. Diplomatski ideja je bila da se Rusija potpuno izgubi od ostatka sveta. Evo, Washington Post nedavno primećuje da se više čak ne koristi izraz globalni jug kao kontra kolektivnom zapadu, nego globalna većina koja ne pristaje da se svrsta uz kolektivni zapad. Dakle, a da ne govorimo o proširenju BRICS-a koji je činjenica koja ne može da se prenebredi, čiji znači ne može da se umanji. Dakle, sve to govori da zaista se stvari ozbiljno se menjaju i to se menjaju u našu korist. Šta to konkretno znači? Da li to znači mi treba da srljamo u bilo kakav rat i avanture te vrste? Apsolutno ne. Naravno, treba da sarađujemo sa svima u meri našeg interesa. E sad, recimo evropske integracije, kad spomenemo, vidjet ćemo šta će biti, to je zanimljivo pitanje. Da li će Ohridski ovaj sporazum biti unet u poglavlje 35? Još nije, o tako govori se o tome da će biti, još se to nije... Pa oni pokušavaju da ga sprovedu u praksi. Sad, to je ta siva zona i tu se onako, prilično se slažemo da smo zaista tu dotirali onako cara do duvara, što se kaže. To je jedan hod, ja sam to, još kad se to dogodilo, preko sam smo, došli smo do ivice Simsa, još nismo pali, ali tu smo i balansiramo i još malo uzmicanje nas zaista vodi dole. Srećna,
Važna okolnost koju ne smemo da izgubimo iz vida u vezi sa Ohridskim sporazumom je to što on nije potpisan. Bila je namera, to više nema spora, ovo je bila je namera da se to potpiše i to bi zaista bio kraj svega. Jer bi to, time bi Srbija suštinski dala zeleno za svetlo na ono što nije dala kad je bio Ahtisari u pitanju, jer ista stvar je posredi. Naš pristanak na ulazak takozvano Kosovo u međunarodne organizacije, prvenstveno Ujedinjene nacije, je odricanje. To je de facto priznanje, posle koga zaista de jure priznanje formalno ne bi bilo potrebe za tim. Dobro, ali mi u stvari, a sve će to doći na dnevni red? Ne, to sve vreme na dnevnom redu. Kažem, sa Ohridskim sporazumom smo mi došli opasno blizu svega toga. Da smo potpisali, to bi zaista bilo to. Nismo potpisali i sad tu postoji ta fina distinkcija, ali je to što proizvodi rezultat. Naime, Borelj i ostali zapadni zvaničnici govore o tome da mora svaka stavka da se sprovede i oni rade na tome de facto, mislim i ovo sad na tom nam govori, a tek kad bude Savet Evrope, dakle to govori. Međutim, imamo kao kontru tome, imamo Vučićevu takođe uspenu deklaraciju, ovo je dakle uspena deklaracija koja on kaže morate sve. Vučić je rekao, ne, mi ćemo samo ono što nije ovo što vi hoćete. Pa dobro, suštinski je rekao da te dve tačke sa kojima se Srbija uopšte ne slaže. Dve usmene, ima tu još spornih tačaka da se razumemo, mislim, veoma spornih sa stanovišta našeg suvereniteta, ali da kažemo ove su ključne. I sad imamo dve usmene deklaracije koje moraju da imaju jednaku težinu budući da ništa nije potpisano. Tako da se nastavlja, evo i godinu dana posle ovog Ohridskog sporazuma, Briselskog pa Ohridskog, zapadni zvaničnici su govore da su nezadovoljni tempom kojim se stvari odvijaju. Dobro, i sam Borelj izašao i to rekao. Pa da, upravo iz ovog razloga što se nije još dogodilo to čemu taj Ohridski sporazum i služi. Kao i Ahtisarijev plan pre toga. Desi se, recimo... Pa i mi smo nezadovoljni, zato što se nema zajednica srpskih opština, zato što nema izbora za lokalne organe vlasti, zato što se naš narod iseljava sa Kosova, zato što sve više dece se upisuje u centralnoj Srbiji u škole, zato što. Nismo mi hiljadugodišnja Kina, pa da možemo da čekamo hiljadu godina da se stvari, ko što smo čekali 25 godina, srušimo zgradu generalštaba. A trebali smo odmah da srušimo. Znači, hoću da vam kažem, vreme ima svoje... To se meni sviđa kod Amerikanaca, za njih je vreme faktor. A nije gubljenje vremena faktor. Razumete? Oni hoće da rešavaju i da žive bolje odmah. I da rešavaju probleme odmah, a neće da gube vreme. A šta mi hoćemo? Pa mi hoćemo da gubimo vreme. Ne, mi hoćemo da ispravljamo nepravde koje su nam se desile. Hoćemo da ispravljamo nepravde. Hoćemo da ispravljamo nepravde. Slažem se sa vama. Hoćemo da ih ispravimo. Sve je to u redu. Da li ćemo da ih ispravimo? Znate kako to ide u stvari? Ima jedan... Neću da ga... Ali ima jedan naš koji dobro poznaje situaciju na Kosovu jer je živao na Kosovu pa je došao u Beograd. I sad on meni kaže, znaš kakva ti je situacija na Kosovu? Kaže ovako, Srbi kažu, sad je došlo njihovo vreme. Dobro. Jer albansko vreme. Ali kad Rusi pobede, onda će doći naše vreme. E to je ono što gospodin Vrzić sad priča, manje više ja ga to sublimiram. Kada Rusi pobede, dolazi naše vreme. Naše vreme, mi ćemo onda da radimo šta mi hoćemo. Zato što će Rusi za nas da urade šta? Zato što će Rusi za nas, da će kažu, evo sad sve vratite to što su vam uzeli i bit će sve u redu. Mislim, eto, to je to. Hoću da vam kažem, to je jedna... Vi u to ne verujete da može da se desi ili mislite da nema nikakve šanse da se to desi? Dakle, treba dve stvari da se dese. Prva je da Rusi pobede, jel? Pa prvo, kad bi Rusi pobedili, ne daj Bože da uvedu taj sistem koji Putin ima kod nas. Znači, nije sve crno i belo. Koji sistem? Sve u nekoj u životu i u politici i u sivoj zoni. Ja bi, kako vam kažem, nemam ništa protiv Rusa, ali ne bi volio nikad Putinov sistem da bude zaživi u Srbiji. A koji? U kom smislu? Evo, pogledajte šta se dešava sa ljudima tim. Pogledajte opoziciju tamo, kako ljudi završavaju. Mislim, to je katastrofa. Znači, to je jedan sistem autokratski, surov, bez izbora. Država radi šta hoće, nema ograničenja, nikakvih i tako dalje. I to je kod njih vekovima. To nije samo sad. To je, tako je vekovima. Dobro, ali neko će vam reći, evo recimo, kod mene je prošle nedelje bio Vladimir Đukanović koji je išao kao posmatrač u Moskvu
da prati izbore. I šta je posmatrao? I rekao je da je to najdemokratskije moguće organizovan sistem glasanja, da ste imali tri opozicionara, dakle da se oni nisu oglašavali protiv države Putina i ciljeva koje Rusija ima u narednom periodu. Šta će Vladimir Đukanović da kaže ako jednog dana bude u opoziciji? Da li bi volao da bude opozicija kao što je opozicija u Rusiji? Da ga stavi neko u gulag na 2000 kilometara i da ga ubije kao što su kod nas ubijali. Bili su ljude ovde. To je taj sistem. Mislim, hoću da vam kažem, koji su spontano umirali na, ne znam, Golom otoku ili ovamo ili onamo. Mislim, to je taj sistem. Pa ne, to je onaj sistem. Pa ne, to je sve isti sistem. Manje više samo se menja, kako da vam kažem, da li će on tako da... Da li bi on volao da Srpska napredna stranka sutra u opoziciji ima taj status? I da izađu tako na izbore? Pa naravno da ne bi volao. Znači, hoću da vam pričam... Ali on isto tako kaže da recimo Navalnog u Rusiji uopšte narod ne pominje. Pa kako da ga ne pominje? Ko će ga pominje? Mislim, ko će da pominje čoveka koji nema ga u medijima, da 2000 kilometara je izmešten u neki zatvor u Sibiru? Da vam kažem, ja opet govorim jednu činjenicu. Mislim, svako ima sistem koji hoće. To je njihov izbor. Oni su uvek tako živeli. I ne možemo mi sad njima da određujemo kako će oni da žive. Jeste, i na preko 70% izlaznosti, preko 70% osvojenih glasova, dakle, ljudi su mogli i da ne izađe. Ja uvek navodim primer Egipta. Predsednik Sisi je prijatelj Srbije. Jeste. Ima 90% glasov. Ja znam da su u Egiptu sigurno falši izbori. Nemoj da mu se lažemo, mislim, to je sve... Ali to je prijateljska zemlja. Kad kažete falš, mislite pokradeni. Pa ne, nego to je... Šta mislite? Pa to je autoritarni režim, Jovana, to je namešteno. Znači, to je jedan sistem koji je namešten da pobedi taj i taj i da dobije 90% glasova. To znamo mi, koji smo, ja sam malo stariji gospodina Vrzića, pa znam kako je to bilo u Jugoslaviji. Znalo se ko pobeđuje na izborima. To je sistem koji je namešten. Znači, hoću da vam kažem da sve je to i kada pogledate onda celu tu situaciju, ja kažem pa i bez obzira što možemo da budemo kritični prema Makronu, Francuska je Eldorado za to. Vi možete u Francuskoj da kritikujete Makrona i da nećete ići na 2500 km u Francusku Gojanu zato. Ne samo da ga kritikujete, nego možete i da mu se rugate kao što mu se cela zemlja... I možete da mu se rugate i možete da mu pričate da mu je žena muško i možete da... Tako je, pa na to i mislim, da. Na to i mislim, da. I ništa da vam se ne desi. I ništa da vam se ne desi. Ali apropo toga sad kad ste to rekli, kada predsjednik kaže da međunarodna zajednica i Priština igraju kao uigran tim, da sve vreme rade zajedno. Govorio je o njihovim lažima. Dakle, mi jednu nedelju dana u Srbiji smo živeli misleći da je međunarodna zajednica protiv nas, da, sve kad ste pomenuli Makrona, Makron, Scholz, dakle, oni nas svi mrze, jer oni su ta međunarodna zajednica, ta Evropa, nekako... Ne, prste, čekajte, samo da vam kažem, oličenje Evrope je Makron danas u našim očima. I vi kad kažete Evropa je protiv nas i tako dalje, vi to vidite. I onda vidite Vučića i Makrona, dakle, u najprijateljskijem mogućem razgovoru, dakle, nije Plenković pored Makrona, nego je Vučić pored Makrona, dakle, od svih lidera, što nama govori da smo mi u fantastičnim odnosima sa Francuzima. Pa i treba da budemo. Mi smo tradicionalni saveznik Francuske na Balkanu. Ali šta je ovde, šta je problem? Šta? Problem je u tome što smo mi za zapadni svet prestali da budemo ono što smo bili do 1945. godine. Šta smo mi bili za zapadni svet? Osnovna poluga koja će sprečiti nemačku dominaciju u Evropi. Što veća Srbija, odnosno Jugoslavija, to bolje. I mi smo bili oslonac za njih ovde, za Francuze, za Amerikance i tako dalje. Što je još bolje u ono vreme, što mi nismo imali 1989. 90. godine. Mi smo imali intelektualnu elitu koja je bila školovana u Francuskoj u 19. veku. Ta intelektualna elita je napravila najsavremeniju državu 1903. godine sa dolaskom Petra Karađorđevića prvog na vlast. Ja stalno to pričam. Mi smo imali slobodnu štampu. Pričalo se u našoj štampi da imamo najgoru vojsku na svetu. Da je Bugarska od nas 100 puta jača.
To su bili članci u vreme Petra Karađorđevića. Mi smo imali najbolju vojsku. Mi smo imali najjaču elitu koja je tada postojala jer je školovana na zapadu. Mi to 1989. nismo imali. Nismo imali, ja sam se završio na Sorboni i vratio se ovde, ja sam bio marginalac ovde. Razumete? Razumem vas, jako dobro. I mi ništa tu nismo mogli da... Znači, to je bio još jedan hendikep za nas. Danas kada pričamo o Srbiji, šta mi u stvari zameramo? Oni su od nas digli ruke. Vi niste osnovna poluga na koju ćemo se mi oslanjati u Evropi. Vi ste sad ćemo da vas smanjimo maksimalno. Čak niste osnovna poluga ni na Balkanu. Ni na Balkanu. Sad ćemo da vas smanjimo maksimalno, jer vi niste u našem, niste zaslužili ili niste, ne vidimo vas, ili ste previše bliski Rusiji, ne možemo da se oslonimo na vas, kao što smo se nekada oslanjali. Niste vi to društvo koje ste nekad bili i zdravo doviđenja i oni sada, kako vam kažem, gledaju kako da smanje Srbiju. A to zdravo doviđenja znači upravo ovo o čemu je pričao Vrzić. A mi sad, mi živimo i dalje u onom vremenu kad smo mi bili neka supersila na Balkanu i mi kažemo, a čekajte, pa nećete vi nas da smanjite do te mere, mi ćemo sad da se borimo. Evo ima Kina koja nas podržava, a onda ja to postavljam pitanje kao i 1980, a kakav je uticaj Kine? Sad se povećao, ali... Zar je isti uticaj Kine 89. i 2024. godine? Da, Nikola, ali vi imate NATO svuda. Nemate kineske vojne baze, nemate ruske baze, imate svuda NATO. To je osnovna priča... Ali je ključno pitanje da li je NATO 99. isto što je NATO 2024. godine, odnosno da li su odnosi u svetu 99. Ali na našem terenu jeste. Jeste dok je moguće, ali ovo sam hteo samo par stvari ako smijem da ovako ima prostora. Prvo što se tiče toga kakav je sistem Rusije ili nije, lepo ste spomenuli brojke koje pokazuju da i sad se postavlja tu pitanje, dakle ako imamo izlaznost na istorijskom maksimum, niko pritom nije osporio da je toliki broj izašlih, dakle skoro 80, preko 3/4, ajde da se ne gađamo brojkama, gde to je važnija cifra od onoga koliko je Putin osvojio. Ovime jer je zapadna štampa je, eto, kukali su, nema opozicije Putinu, pa će Rusi nogama da glasaju, odnosno time što će izaći ili neće izaći na izbore, će pokazati svoj odnos prema Putinu. Pa eto, izašli su, znači nikad više ih nije izašlo i time su pokazali. Uzgred bude rečeno, Navaljni je bio marginalac totalni sve vreme po podacima onog Levada centra koji je u Rusiji označen kao strani agent. Što je u zatvoru onda kad je marginalac? Zato što je prekršio zakone raznorazne, a ne zato što je... Na 20 godine. A ne zato što je politički oponent koji je bitan. Zato što u momentu kada je objavljen razgovor onog njegovog najbližeg saradnika sa predstavnicima britanske ambasade gde im traži novac... Ne vrem da ste vi toliko naivni. Ne vrem politički da ste toliko naivni ovdje i da ne svatate to. Nije ovo nikakva naivnost, nego je ovo činjenica. Drugo, u Rusiji postoji opozicija antiputinovska, ali ne antidržavna. Te kao takva, zapadu nebitna skroz, jer prosto ne mogu preko njih da ostvare to što im je ideja. Nije trojanski konj zapadnog interesa ovdje. Sljedeća stvar, jako važna, ni Rusija, ni Kina, niti bilo ko iz tog sveta ne izvozi svoj model drugima da bi nametnuo. Pa sad uopšte priča o tome da li mi hoćemo ruski ili kineski ili ovakav ili onakav ovaj model, pa ne postoji to kao njihova koncepcija. Putin i svi su potpisali onu deklaraciju ulasku sveta u novu eru međunarodnih odnosa, to je bilo 8. februara 2022. godine u Pekingu su potpisali, gde su upravo to rekli, da je prava demokratizacija odnosa u svetu i da se pusti svakoj državi da bira sobstveni model kako unutrašnjeg uređenja, tako i razvoja i integracija koje žele. Da, Kina i Rusija poznate po demokratiji. A ne, ali oni ne nameću, pa upravo je u tome poenta. Pa vidite, možemo mi da pričamo šta hoćemo o toj Kini. Kina je izvukla od kad je počela da se otvara prema svetu, od 79. kad je krenulo njihovo otvaranje, oni su 700 milioni ljudi podigli iznad linije siromaštva. Da li bi to bilo moguće u bilo kakvom drugom? Kako su to uspeli? Tako što je bila stroga državna kontrola. Nije stvar uopšte o tome. Nije bila, nego su uveli kapitalizam u Kinu. I dobili strane investicije sa zapada. Uopšte nije ideološka sad priča. Pa nije Rusija komunistička zemlja, za Boga, pa da se sad bilo ko zalaže za takav neki model koji je za Srbiju pogotovo bio poguban, pored osnovnih iz razloga koje ste vi spomenuli, jer je uništena naša elita i nije dobila priliku. Ali sad to je zaista neka druga priča. Hoću ovdje kažem. Dakle, nikome oni ne nameću ono šta treba da radi, što nas vraća na naše zapadne
prijatelje i partnere, gde se upravo zahteva bespogovorna poslušnost u odnosu na ono što neko negde donese kao odluku. Jel možda nekom demokratskom procedurom bilo gde doneta odluka da mora da se postupi ovako? Pa pogledajte šta je sa Severnim tokom, sa istragom Severnog toka. Ali čekajte, vrlo je jasno kod nas. Dakle, nama stoji u Ustavu evropski put. Ne stoji nam u Ustavu evropski put. Ne postoji nikakav. Ali samo jednu grešku pravite. Nemamo prijatelje. Niko nema prijatelje u spoljnoj politici. Niko nema prijatelje. Ironično sam ovo rekao. Nemamo mi prijatelje. Na ovo sam želeo da ukažem. Dakle, od nas se ultimativno zahteva da uradimo nešto što definitivno nije u našem ni nacionalnom interesu, ni državnom interesu, niti to volja naroda. Evo konkretno uvođenje sankcija Rusiji. Sve ankete pokazuju, preko 80% ljudi ovde je izričito protiv. A nama taj demokratski, po znacima navoda, svet traži ultimativno upravo to što je suprotno volje i građana. Pa to je demokratija, o čemu pričamo? Ili da pogledamo primjer Viktora Orbana i ovo što se desilo. To apsolutno nije demokratija. Apsolutno da nije, naravno nije. Ali je to ono, hoćeš sa mnom, poštuj moja pravila. Pa nije, nego radi kako ja kažem. Pa to nisu pravila. Pa to su moja pravila. Evo ga Viktor Orban. Ajde da objasnimo ovaj fenomen. Dakle, on je pokušao da se suprotstavi. Viktor Orban je čovjek koji je demokratski izabran u Mađarskoj, koja je članica Evropske unije i NATO-a. On je čovjek pokušao da se suprotstavi najnovijoj turi pomoći, po znacima navoda ili ne, nije bitno, Evropske unije, onaj paket od 50 milijardi. Šta je dobio za uzvrat? Dobio je prvo preko portala Politico pretnju da će Mađarskoj biti oduzeto pravo glasa, jer je pokušava da ima svoj glas, a ne ono što se od nje traži, a preko Financial Timesa takođe javna pretnja, citirali su evropske neimenovane zvaničnike, koji prete Mađarskoj ekonomskim slomom ako ne postupi po naređenju. Pa je stigao u Brisel. On je rekao čak u intervju francuskim medijima, je nazvao to direktnom ucenom s kojim je Mađarska suočena i rekao je sa porukom neću pristati na ucenu i otišao u Brisel. Bio je onaj doručak sa Giorgio Meloni i ostalim evropskim, Macronom, svi su bili tu. Posle toga je on morao da pristane na ono što je rekao da neće. E sad, ako će neko da mi kaže da je to demokratski poredak i da je to normalno, apropo toga šta mi čekamo ili ne čekamo, pa mi, nema šta da čekamo ili ne čekamo, mi moramo da štitimo sopstvene državne i nacionalne interese. Će nama biti bolje, ćemo ekonomski procvetati ako, ne daj Bože, priznamo nezavisnost Kosova. Šta će da se desi? Da pohrle neki investitori kojima je cilj, jel tako, da se mi obogatimo, ne da oni zarade pare na tim investicijama. Pa mislim, to je naivno posmatrati. To je nešto što slušamo 20 i kusur godina od kako smo počeli da sve zasnivamo na dolasku tih stranih investitora, pa se ništa... A šta da radimo? Nastavimo se, borimo da gledamo šta je najbolje za nas. Dobro, ali... U svakom pogledu. Ta Evropa koja nas laže... Mi sarađujemo. Tako, koja nas laže, koja ima... Niko ne govori da treba da presečemo odnose i da ne sarađujemo. Ja samo kažem... Ali oni će preseći sa nama. Jel? Pa onda je to ucena. Pa šta je to? Dobro, jeste. Evo, i ucenjuju vas. Hoćemo li da se vratimo na Andreasa Cobela, pokojnog nemačkog ambasadora, koji je rekao da nije Kosovo tačka, nego samo zapeta. Jer onda sledi Vojvodina i Raška oblast. Nemojte da zaboravimo to. To je 2007. Ali baš zato vas je pitao. Sve ste u pravu. I oni su takvi... Ali sve ste u pravu. Niko ne kaže, ne sporim ništa. Dakle, tako je kako je. Oni imaju svoje pravila, hoćete sa nama, hoćete evropske investicije, jer to mi želimo, je li tako? Dakle, mi se time i hvalimo, to nam obezbeđuje radna mesta, to nam obezbeđuje... Pa mi su jedino što postoji na svetu evropske investicije. Dobro, kod nas ima i kineskih investicija. Ne postoji država koja se izgradila... Ne postoji država koja se izgradila tako što je zavisila isključivo od dolaska stranih investitora. Pogledajmo primjer Južne Koreje. Kako je ona napravila ekonomsko čudo? Pa tako što je zatvorila, nisu dozvoljavali da jedan dolar izađe iz zemlje, ne da uđu strani investitori pa da rade šta hoće, pa da izvlače profite napolje. Nisu dozvoljavali ništa dok nisu dovoljno ojačali. Sad to nije moguće, naravno u ovim okolnostima, ono je bilo 60. godina prošlog veka i u sasvim drugim. Dobro, onda da pričamo o današnjem vremenu. Da pričamo o današnjem vremenu. I mi kažemo nećete vi više nama. Možemo li mi da zamislimo naš ekonomski napredak, a da nemamo jednu ozbiljnu državnu banku koja će da kreditira domaću privredu pod povoljnim okolnostima. Pa to nije moguće.
To nije moguće. Ja samo govorim, znači, ako hoćemo da vidimo šta nam je činiti, moramo da krenemo od sobstvenog interesa, koji da, nalaže, apsolutno sarađujemo i sa tim zemljama Evrope. Ako nas one suoče sa tom vrstom ultimatuma, pa onda zaista, ja ne znam kako je moguće saradnja. Ali ja mislim da je to pojednostavljivanje koje nije realno. Ne traže oni da sarađujemo mi sa njima, nego da se integrišemo u tržište Evropske unije i da prihvatimo sve njihove norme i sve njihova pravila. Oni ne traže od nas da sarađujemo. Pazite, ako o to što vi pričate traže od nas da sarađujemo, to znači da mi kažemo nećemo da budemo člana Evropske unije. Onda sarađujemo. Mi imamo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. To je integrisanje u tržište. To je primjena svih njihovih propisa. To je, kako da vam kažem, potpuno jedna ukidanje svih ograničenja za njihovu robu, za njihove investicije. To je pogubno po nas. Ne, nije pogubno. To je uključivanje u evropsko tržište. Znači, vi prihvatate i ulazite. A kad kažete ja ću da sarađujem, to znači ja odustajem sad od svega toga i imaću neke svoje pravila, a sarađivaću kao što je Rusija sarađivala, pa više ne sarađuje. Znači, drugo... Bez obaveza. Da, pa mislim, bez integracije, bez nametanja pravila. Evropa vam nameće pravila. Kako ćete vi ovde da proizvodite, kako ćete pakujete robu, koji je kvalitet hrane, kako ćete tražiti vam određenu... Je to nametanje pravila ili je ucenjivanje? Ne, nije ucenjivanje, nego oni vam kažu da biste bili u našem sistemu, vi morate da prihvatite... U koji ste želeli da uđete? U koji ste želeli da uđete, izvolite, sada prihvatite, primenite sva ova pravila kod vas. Znači, i to je nešto što... I to kod nas ljudi brkaju. Oni misle da mi ulaskom u Evropsku uniju čuvamo suverenitet Srbije. Ne. Mi ga ustupamo Evropskoj uniji. Tako je, upravo to je glavna primjedba na raznim osnovama. Apsolutno. I onaj ko je krenuo u tom pravcu, od početka je to morao da kaže svim građanima i to da zna. Uključujući Vojislava Koštunicu i Zorana Đinđića i tako dalje. A šta je trebalo tačno i precizno da izgovori? Nema više suvereniteta. Mi ustupamo deo, mislim, ima ga delimično u oblasti odbrane, ima ga delimično u oblasti, donekle u oblasti spoljnih poslova, u oblasti ekonomije, mi ustupamo suverenitet Briselu i mi smo ga ustupili. Mi smo ga ustupili. I to niko ne kaže. Pa već smo ga ustupili. I to ne kažu. I sve te investicije, znate zašto dolaze? Između ostalog, predsednik Vučić kaže mi, i sad nam Evropska unija govori o tome, vi ste dobili te investicije jer dajete podstice. Prvo, došle su investicije zato što smo se mi uključili kroz sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Znači, počinjemo da primenjujemo svake godine Skupština unosi jedan broj zakona Evropske unije u naše zakonodavstvo. A s druge strane, smo davali podstice. Davali smo podstice stranim firmama. Sad nam Evropska unija kaže, sad treba prekinete da dajete podstice. Što? Pa znate zašto? Što? Pa zato što smo deo evropskog tržišta. To je dumping. Moramo da budemo isti kao... Da, moraju drugi da bude konkurentni u odnosu na nas. Tako je. I onda sad Vučić kaže, pa ne, ali ajde, dajte nam još 2-3 godine. Da bismo privukli investitore. Da bismo privukli investitore, treba nam još vremena, treba nam da razvijemo privredu i tako dalje. I sad ćemo da vidimo šta će oni da kažu. Ali, takođe, ovo sa Viktorom Orbanom, i to je vrlo interesantna priča. U kom smislu? Pa, to je... Viktor Orban... A Viktor Orban... 30% budžeta izvlači iz Brisela. I bogate se i oni i njegovi. Ali ono što je isto interesantno da Viktor Orban, pazite, ne kažem ja, to je evropska demokratija, oni će pokušati da osvoje sad neku većinu u evropskom parlamentu, mislim, da dođu do određenog utice u evropskom parlamentu. Međutim, Viktor Orban trguje. On odlazi na sastanke Evropskog saveta i kaže, ako mi ne vratite pare, sredstva koje sam ja tražio, ja ću vam staviti veto, ne znam, na ovu meru, na ovo, i tako dalje, i tako dalje. I onda se ide ka ukidanju. Da, i onda se prave kompromisi. Ne, zato Nemačka i predlaže da se ukine, a Viktor Orban trguje i kaže, dajte mi pare, a ja ću da glasam. Složit ću se sa sankcijama. Pazite, on je sve sankcije uveo Rusiji, sem one što ne odgovaraju Mađarskoj. A to je na uvoz nafte. Znači, sve sankcije on uveo. I ništa, on nema problem. A stičete utisak, ako ne pratite precizno, da je Viktor Orban mnogo puta rekao ne. Da, on je mnogo puta rekao ne, ali sve sankcije uveo Rusiji. Svaka čast njemu, u smislu da on kaže jednu zdravorazumsku stvar, kaže, mi živimo u Evropi, mi sa Rusima moramo da imamo
da pokušamo da nađemo zajednički dogovor, da se prekine rat u Ukrajini, da se napravi jedna arhitektura bezbednosti. Ok, ja se slažem s njim potpuno u tome. Mi smo svi evropljani i nama je u interesu da bude mir, ne da bude rat i da možemo da međusobno sarađujemo. Naravno, Amerikancima baš izgleda i nije u interesu tako nešto. Pa ne samo Amerikanci, nego političarima koje su postavili. Znači, ako imamo nemačku šeficu diplomatije Annalenu Baerbock, koja javno kaže nastavit ćemo da pomožemo Ukrajini bez obzira na to šta misli o tome moji nemački birači, a opet to može na YouTube lako da se pronađe, o to demokratija, o čemu govorim. Ali jedna stvar je jako važna, rečena profesor Zečević je, rekao, volim samo još da dodatno skrenem pažnju na to. Dakle, da, mi moramo, to je taj pregovarački okvir sa Evropskom unijom, podrazumeva prihvatanje svega što je u Briselu. To je taj AKI, je li tako? Čitav set propisa Evropske unije koji je donet u Briselu, koji sve mi moramo da... Izvinjavam se, samo još jednu rečenicu. Nije neobičajeno što oni nama traže da usklade... Ne samo u ovom ekonomskom delu, nego u političkom delu. Nije ni to neobičajeno što oni nama traže da uskladimo našu spoljnu. Oni nama govore, ali vi ulazite u nekom ste procesu, koliko će da traje, to ćemo da vidimo. Ulaska. Dakle, mi tražimo da vi uskladite vašu spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske. A mi kažemo, hoćemo kad budemo bili članica. Tako je, dobro, što je isto potpuno... To je odluka koja je donata negde tamo, a mi treba da postupimo po naređenju, bez obzira da li je to u našim državnim i nacionalnim... Nismo učestvovali u donošenju te odluke. Odluke moramo da je sprovodimo. Pa mislim, kako bih rekao, to moja deca imaju više autonomije u odnosu na ovo. Ali i u ekonomskom smislu, ali samo jedno zdravo razumsko... U ekonomskom smislu ne učestvujemo u elaboriranju tih zakona A to nam se dopada. Ne, pa ne, ali tu je upravo suština. Ajde samo zdravo razumsko pitanje da postavimo. Znate što se nama dopada? Da budemo ko Mađarska, da dobijemo 30% i da se pravimo toše. Ja uopšte ne mislim da strategija prosjaka može bilo šta dobro da donese. Nije to strategija prosjaka. Ako vi samo tražite da dobijete nešto, to je zaista... Ne, grešite vi to. Samo ovu rečenicu želim da... Pazite, sa pravom, samo da, izvinjam se, ajde, ne dobijete vi kao prosjek. Nego vi dobijate, pošto ste slabije razvijeni od njih, logično je, i to je sad čitava bila diskusija između recimo Nemačke i Italije. Ako ste manje razvijeni nego razvijeni, cilj Evropske unije nije da vi propadnete, i ne bi trebalo da bude, nego da vam pomogne da i vi budete razvijeni kao što su i ovi drugi. E sad postoji... Zašto? A zašto je to interes svih? Da biste vi imali kupovnu moć, da biste bili potrošač, njima ne odgovara neka sirotinja. Šta mi da kupimo kao sirotinje? Postoji neprijatan slučaj, recimo Rumunije, koji pokazuje da sve to nije baš napravljeno tako da svi postanu Nemačka, nego je nekome baš namijenjena sudbina da ostane Rumunija. Evo, Slobodna Evropa, opet američki radio, dakle ne idem na ruske izvore, baš da ne bi bilo kao propagande, nego zapadni izvor. Izvestili su nedavno o tome da nemaju dovoljno lekara. Znači, posle tolikih godina članstva u Evropskoj uniji, oni su došli do toga. Ali htjedoh samo da završim onu rečenicu, kažem, zdravorazumska jedna primjedba, s kojom ne znam kako neko može da se ne složi. Naime, zakoni koji se donose u Briselu, da li neko može da, a moramo 100% da ih usvojimo, da li su oni pravljeni za naš interes? Naravno da nisu. Da ne govorimo o tom detalju da u Briselu po kvadratnom metru površine postoji više lobista nego u Vašingtonu. Na stranu to. I šta je njihov zadatak, jel? Na stranu čak i to. Nego, evo, ovo samo pitanje, da li isti zakon odgovara svakom stepenu razvijenosti raznim drugim specifičnim okolnostima za različite države? Pa naravno da ne. Naravno da ne. A pritom, mi treba da usvojimo sve to i da, da, potpuno se slažem, to jeste u prirodi ovog procesa, to jeste sama suština ovog procesa, ali se postavlja pitanje da li je taj proces dobar za nas. I zapravo se postavlja ključno jedno pitanje uzgredno. A ne bi tolike zemlje bile u Evropskoj uniji da nije dobar, mislim. Pa sad, ono što je bilo dobro pre 20 godina možda više nije. Drugo, gledao sam malo podatke za Poljsku, podatke Svetske banke, da vidim, pošto se Poljska ističe kao najbolji primjer, neko ko je najviše iskoristio sve to što je imalo da se iskoristi. Ogroman je rast njihovog BDP-a od pada komunizma do sada. Ali kad stavite u isti grafikon rast njihovog duga, to se prati jedno drugo u stopu. Drugim rečima, oni su obezbedili za ove generacije ozbiljan rast životnog standarda, ali po cenu ovoga što je zaduženje njihovih generacija, njihove dece i unuka.
Postavlja se veliko pitanje, imajući u vidu kakve su ekonomske tendencije u Evropi, ono što smo pričali i pred emisiju, šta Amerika radi sad u odnosu na Evropu, kakva je ekonomska budućnost zemalja Evropske unije. Znate, Bloomberg je objavio sad ove podatke za Nemačku, sad nedavno. 2015. iz nekog razloga su uzeli kao referentnu tačku 100%. Skoro oko 8% je pad industrijske proizvodnje sada u odnosu na 2023. u odnosu na 2015. godinu. U energetski intenzivnim industrijama je to još preko duplo više. Dakle, u uslovima skupih energenata, pritiska Vašingtona na Evropsku uniju da se odrekne i ogromnog kineskog tržišta, rat subvencijama koje je u zametku protiv Kine, električna vozila i tako dalje i tako dalje. Sve to ne upućuje ni malo na jednu veselu ekonomsku perspektivu Evropske unije. Pričamo o tome da Evropa propada već poslednjih... Ne pričamo da propada. Ekonomski da propada, da ekonomski ide... Ako će neko kaže da su ovo dobre tendencije, svaka čast. Ja ne mislim da su dobre i to brojke pokazuju. Ali... Ima puno akumuliranog bogatstva tu. Nisu, pravo ste, ali to ne znači opet... Ima puno akumuliranog bogatstva i tako ne može to ovako preko noći da propadne. Ali je činjenica da se dugovi, da je naštampano jako puno novca, činjenica da su dugovi nagomilani. Činjenica je da ne sme da se i dalje, iako je inflacija obuzdana, dakle prekinut je njen rast, nije svedena na onih 2%, ne smeju, šta mislite, zašto ne smeju da spuste referentnu kamatnu stopu ni u Evropi, ni u Americi, a to poskupljuje servisiranje dugova. Znate, evo imam podatak za Ameriku, 34.000 milijardi je probio, sad se zadužuju na 1.000 milijardi na svakih 100 dana. Oni su 1.000 milijardi samo za servisiranje duga, to je više od američkog vojnog budžeta su izdvojili prošle godine. Tendencija je daljeg rasta. Pritom njima veliki deo duga dolazi na naplatu, to jest morat će da bude refinansiran ove godine po ovim višim kamatnim stopama od skoro 5%, a ne 0% kao što je bilo do sada, što će samo još dodatno otežati. Dakle, mi uopšte ne možemo da govorimo o tom zapadnom sistemu, prvo nije isti američki položaj kudi kamo bolji od evropskog, jer su oni stariji brat, pa oni narede, ovi rade čak i ono što im nije u interesu, jel, kao što ovi traže od nas po tom modelu. Ali, kažem, prosto to više nije ono što je bilo. I ta 2008. je bila svetska ekonomska kriza koja je krenula odande, je bila simptom mnogo loših tendencija, nemamo vremena sad ni prostora da obrazlažemo to. Sad je sve to još mnogo gore, jer su s jedne strane dugovi strahovito narasli, a sve ekonomske instrumenti u vidu štampanja novca, odnosno to je ono kvantitativno olakšavanje i niskih kamatnih stopa su već upotrebljeni. Dakle, da ne pričamo o njima kao nečemu što su bili 90. kad nam se činilo, a sve se to naravno odražava i na političku stabilnost, odnosno nestabilnost u tim državama i društvima i, apropo evropskih integracija, njihova uopšte sposobnost da razmišljaju. Mislim, oni su odbacili, i Francuzi i Holanđani su odbacili predlog Evropskog ustava još 2005. 6. godine, ili tako, pa su onda izmislili Lisabonski ugovor kao nije šija nego vrat, da bi na mala vrata to uveli. Opet toliko o demokratiji toj. Ali na stranu sve to, kakvo je raspoloženje za bilo kakvo proširenje, da bismo mi uopšte mogli da kao ozbiljni ljudi razgovaramo o tome da li vredi da se odreknemo Kosova i Metohije, ekonomskog suvereniteta, svega u ime nečega što ne postoji. Kako da kažem, imamo one kriterijume iz Kopenhagena, tako koji nalažu i ekonomsko i političko usklađivanje i tako dalje, i oni četvrti koji se često ne spominje, to je kapacitet Evropske unije za apsorpcioni kapacitet Evropske unije, odnosno želja da se proširi dalje. Sećate se, time završavamo, evo, još minut, dakle... Pobedio je u to vreme, niste merili vreme, pobedio je. A vi ste prvi počeli. Sam sam htela ovo za kraj da kažem. Sećam se, nedavno je bilo da je 2025. godina, godina kada, apropo tog proširenja, da ne navodim one prethodne godine, ali u ovoj bliskoj prošlosti mi se čini ta 2025. godina kao najrealnija godina da... 2018. je bilo. Ali Makron je zaustavio, tačno. Apsolutno. A Juncker koji možda bio pod uticajem onih pečnosti koje voli da ispije. Hoću da vas pitam, dakle, ako ćemo ikada pričati o tome šta je sve na stolu što treba te velike žabe o kojima je Đinđić pričao, koje treba da se progutaju da bismo došli mi do Evrope i do te evropske porodice, kad mislite da će te dileme zapravo zaista biti pred nama?
Mislim da će biti sve veće dileme posle kraja Vučićevog predsjedničkog mandata. Doći će neki drugi predsjednik koji će zaista morati se suočiti sa time da li kako će odnose sa tim Kosovom da ima, ako se sve ovo nastavi ovako kako sada ide. Mislim da je Vučić u pravu, on kaže ja neću to potpisati dok sam ja na vlasti, ali posle toga doći će neko drugi. I sad tu je stvarno pitanje šta će taj, koliki će manevarski prostor. Mnogo zavisi sad, pre svega opet sve zavisi od Amerike, od izbora u Americi, naravno, kakav će Trump... Pa i proširivanje Evrope. Naravno, da, mislim, proširivanje Evrope je nešto što je, kako da kažem, na stolu. Ja sam čitao taj francusko-nemačko-ekspertski plan za proširenje i ovo što ste vi rekli malo pre, oni predviđaju širenje kvalifikovane većine i na oblast spoljnih, znači pokušavaju da učine sistem efikasniji da bi mogli da prime nove članice, jer vi se 30 ili 27, 20, već sad ne mogu da funkcionišu na adekvatan način. Kako da postignete jednoglasnost 27 država? To je strašno komplikovano. A opet još komplikovanije da ne ukinete ovim malima nekakvo pravo glasa. Smislim jednu rečenicu, nevim se od ovoga šta smo pričali, nego kako smo pričali. Mislim da je divno, oko mnogo toga se nismo složili, ali mislim da je fantastično što smo na jedan, čini mi se, normalan način mogli da razgovaramo. Mislim da to strašno fali našoj javnosti. Razgovor ne koji nije cirkuska predstava gde se neko valja u blatu da bi zabavio narod, nego ovo su najozbiljnija moguća pitanja s kojima smo suočeni kao država, kao narod. Jako je važno da smo sposobni da imamo i gde. Hvala i vama na ovoj prilici. Hvala i vama što ste došli. Da možemo da razgovaramo na normalan način čak i kada se ne slažemo. Apsolutno. I znajući, poznajući vas dvojicu, nekako znamo kakav će ishod biti tih razgovora. U stvari je do ljudi. I do toga kome se danas u medijima uopšte daje prostor da polemiše na bilo koje teme. Dakle, nekako mi se čini da ipak treba i pozivati goste koji imaju kredibilitet, znanje i razlog da se pojave u medijima. Hvala vam mnogo na gostovanju. Da. Hvala vam na gostovanju, ali vi ste postali retkost u medijima, nažalost. Izumiremo. Da. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.